Dame i gospodo, poštovani kancelaru Kern, velika mi je čast što svakako negde u važnim trenucima za Srbiju mogu da vas ugostim ovde u Beogradu, da kažem da Austriju doživljavamo kao izrazito prijateljsku zemlju, kao zemlju sa kojom nas veže mnogo toga, ali da se zahvalim i vama lično na želji da čujete, saslušate i razumete probleme ne samo ljudi u Srbiji, ne samo nas Srba, već i, rekao bih, čitavog Zapadnog Balkana, što nije uvek slučaj u mnogim zemljama u Evropi, jer svi imaju neke svoje probleme, a vi uvek imate dovoljno razumevanja i dovoljno pažnje da se pozabavite našim problemima i da nam pomažete koliko god je moguće. Time se zahvaljujem i austrijskom narodu i vama lično, dragi Kristijan, na takvoj vrsti podrške. Želim da se zahvalim gospodinu Kernu na podršci koju Austrija pruža Srbiji na njenom evropskom putu. Nadamo se toj podršci, ako to smijem da kažem, još snažnijoj u narednom periodu. Takođe, hoću da se zahvalim na velikoj podršci koju dobijamo u rešavanju problema sa migrantskom krizom. I mi smo se nasmijali malo pre, mi smo tamo 1914. godine, dakle, 103 godine, odbili ultimatum Austrije, valjda po tački 8 je trebalo da pošalju njihove istraživače, njihove policajce, da vide u Srbiji kako je izveden atentat u Sarajevu, pa smo imali Prvi svetski rat, a danas smo mi s ponosom konstatujemo da jedva čekamo da povećaju broj svojih pripadnika na teritoriji Srbije, jer izvanredno sarađujemo na istoku naše zemlje i zajednički sprečavamo ilegalan ulazak migranata. Očekujemo i dodatnu pomoć i podršku, nadamo joj se, a vi, austrijski predstavnici, dobrodošli su na teritoriju Republike Srbije i mi smo ponosni što možemo da vas ugostimo. To pokazuje ipak da su se neke stvari promenile i da danas probleme rešavamo partnerski, a ne tražimo razloge da budemo jedni protiv drugih. Takođe, hoću da se zahvalim austrijskom premijeru na tome što uvek insistira na očuvanju stabilnosti i mira na Zapadnom Balkanu. Ja sam danas uručio našem prijatelju Kristijanu Kernu jedan papir na engleskom jeziku. To je moj predlog kao predsednika vlade, za koji se nadam da će neki koji uskoro dođu posle mene taj put da nastave. To je moja ideja za Zapadni Balkan, koju sam uručio gospodinu Kernu, o pravljenju od slobodne trgovinske zone u okviru CEFTA regiona do pravljenja carinske unije, čime bismo približili naše zemlje i naše teritorije na Zapadnom Balkanu, čime naši kamioni ne bi gubili po 20 sati na granicama, to bismo smanjili na 2 ili 3 sata, jer mi samo u izvozu poljoprivrednih proizvoda u regionu gubimo 7% od vrednosti upravo zbog tog čekanja. Time bismo postali mnogo veće tržište, mnogo atraktivniji za investitore. Ja taj papir sam prvi put danas predao gospodinu Kernu. Obavio sam nekakve, ne suštinske, ali neke prve konsultacije sa gospodinom Zvizdićem i sa gospodinom Ramom. Nastavit ću da ovome razgovaram u regionu, jer smatram da je ovo budućnost našeg regiona. Da što se mi više približimo, što bogatiji budemo, što više budemo mogli da zaradimo, što više investitora budemo mogli da privučemo, to će biti bolje za nas. I ovo je neka i moja bila lična ideja, lična inicijativa i nekim evropskim zemljama je trebalo, koliko Ivice, 30, 40 godina. 30 godina im je bilo potrebno da usklade carinske sisteme. Ja mislim da mi to možemo mnogo brže i time bismo drastično popravili naše šanse za još ubrzaniji ekonomski napredak. Tako da sam danas sa ponosom predstavio tu ideju kancelaru Kernu
i verujem da ćemo naići na razumevanje, jer znate, Austrija je veoma važna zemlja u samom berlinskom procesu u kojem mi imamo punu saradnju i sa Kristijanovom vladom, a i sa mnogim drugim vladama, sa vladom gospođe Merkel, ali i italijanskom i francuskom vladom. Vi znate da je Austrija najveći investitor u našoj zemlji, oko 3 milijarde evra. Austrijanci imaju oko 500 kompanija u našoj zemlji. 89% njihovih kompanija, njihovih predstavnika su zadovoljni poslom u Srbiji. Nastavili bi da rade. Mi taj broj moramo da uvećamo, moramo da ga podignemo na preko 95%. I danas ćemo zato imati sastanak sa austrijskim privrednicima koji rade u Srbiji, u prostorijama austrijske ambasade, ako se ne varam. I mislim da još mnogo toga možemo zajednički da napravimo. Zapošljavaju 18.000 ljudi u našoj zemlji. Mi moramo na austrijskom tržištu da svoje prisustvo ojačamo, da bismo privukli još veći, još značajniji broj investitora iz Austrije. Još jedan put, pošto sam odužio oko ovih naših tema, da vam se zahvalim na podršci po svim važnim pitanjima, dragi prijatelju, da vam poželim da se u Beogradu i u Srbiji uvek osjećate kao kod svoje kuće, baš kao što se mi Srbi osjećamo u Beču i drugim austrijskim gradovima. Što ostalo možete da vidite kada šetate Grabem Strasom i Kertner Strasom, čini mi se da više čujem srpski nego nemački, ali to dovoljno govori o našoj bliskosti i o našem prijateljstvu. I nadam se da će naši sastanci, koji nisu retki, biti još češći i mi smo uvek spremni kada bilo koga iz regiona pozovete da zajedno sa nama učestvuju u rešavanju problema, da dođemo i da pod vašim patronatom budemo i u Beču ili u nekom drugim od austrijskih mesta, jer nas nije sramota da kažemo da mislimo da ekonomija naša može da bude motor rasta i razvoja cele Evrope, ali za to imamo taj jedan važan preduslov, a to je da sačuvamo mir i stabilnost u regionu, za šta nam je i te kako potrebna vaša pomoć. Hvala još jednom i dobrodošli u Srbiju. Dakle, mi sada imamo u narednim danima otvoranje pod kamen temeljac, postavljanje za fabriku Leoni, ako se ne varam, u Nišu. To je nemačka fabrika za oko 2000 zaposlenih. Posle toga bi trebalo da krenemo i u akciju sa Zumtobelom, što je, rekao bih, od, iako smem to da kažem, od, bez obzira nešto manji broj zaposlenih, od još većeg značaja za Niš, za jugoistok Srbije, zato što tu dolaze i ne samo nekvalifikovani ili manje kvalifikovani radnici, već i veliki broj inženjera i tu se pravi R&D centar, dakle istraživački centar, koji će da regrutuje ljude sa naših fakulteta, iz naših škola i koji će da budu mnogo bolje plaćeni. Što se tiče infrastrukturnog povezivanja, mi smo završili u ovom trenutku veći posao nego što je mađarska strana i mi smo spremni i očekujemo, pošto će ove godine biti 16+1, skup u Budimpešti, ideja kineske strane je da premijeri dve zemlje, tri zemlje u stvari Kine, Mađarske i Srbije otvore i formalno radove, dakle i da radovi u suštinskom smislu krenu, verovatno na teritoriji Republike Srbije, pošto je to, rekao bih, nešto bliže nego da u ovom trenutku krenu na teritoriji Mađarske. Što se novca tiče, mi smo u potpunosti spremni za to i čini mi se da smo gotovo sve usaglasili sa kineskom stranom. Što se tiče vašeg poslednjeg pitanja, najpre ne želim gotovo ništa da komentarišem što se tiče naših dnevno-političkih pitanja. Danas sam ovde, imam čas da razgovaram sa našim prijateljom Kristijanom Kernom, što je za nas od ogromnog značaja. I pogotovo ne želim da se bavim tračevima, poluistinama, pa čak ni istinama o temama koje se ne tiču uvek države, već političkih partija. Što se tiče mog ličnog odnosa, od mene ćete uvek čuti samo dobre i pristojne reči o predsedniku Republike, šta god on bilo kada uradio i što se mene tiče, uvek sam spreman na saradnju sa njim i uvek sam spreman zajedno da radim sa njim i pre i posle ovih izbora. Vidjet ćemo sve ostalo kako će da izgleda, tako da učestvujem u nekakvim velikim svađama i nečemu neću. Očigledno je da je pred partijom koju trenutno vodim veliki izazov i težak posao,
mnogo problema i kao da se ceo svet sručio na našu glavu i kao da je svima važno samo da mi izgubimo, što je vrlo moguće u ovom trenutku, ali ono što mogu da kažem to je borit ćemo se da pobedimo, a razume se, bit će izuzetno teško da u tome uspemo. Kad budem ispratio gospodina Kerna, kad Kristijana budem ispratio, pošto su za nas ovo danas veoma važni razgovori, Austrija je jedan zaista od najvažnijih partnera, a moj posao je, znate, u skladu sa Ustavom, ali koji čini mi se savjesno i marljivo obavljam, da brinemo građanima Srbije i o njihovim potrebama, a ne o sebi i svojim problemima. Tako da, tek kad ode Kristijan, kada mi završimo ono što je posao za Srbiju i kada budem zadovoljan činjenicom da smo bili, ako ništa, relativno dobri domaćini, jer sam ja rekao sinoć Kristijanu na večeri da Srbe možete da uvredite na različite načine i da to nije strašno, ali jednu uvredu Srbi ne mogu da istrpe, a to je ako kažete da su bili loši domaćini. I kad Kristijan bude odlazio, ako kaže da je zadovoljan bio prijemom u Srbiji, da se osjećao kao kod svoje kuće, a da mi znamo o čemu smo sve razgovarali, koliko konkretnih inicijativa, onda ću moći da se posvetim rešavanju drugih stvari. Ali želim još jedan put da vam ukažem na ovaj papir koji sam predao, on još nije sasvim razrađen, ovde su samo principi. Ja mislim da je to velika stvar, ja mislim da je to budućnost Srbije i mislim da je to budućnost celog regiona. Možda će neki drugi da to posmatraju kao praznu priču, pošto vidim da ponovo se podižu nacionalističke i šovinističke strasti u celom regionu. Ja mislim da je ovo značajno, važno i dobro rešenje da se to sve smiri, spusti, da nam ekonomija napreduje, da se tome posvetimo. Dakle, tome sam se danas posvetio. Kada taj posao danas budem završio, onda ću da se bavim nekim drugim stvarima koje su za našu unutrašnju političku upotrebu. Hvala. Ono što ja smem da kažem za vas ovde, to je da je gospodin Kern, da je Kristijan i austrijska vlada uopšte ne kritikuju, ne želim nikoga da kritikujem, da, ali da austrijska vlada mnogo bolje nego neke evropske zemlje i pojedini birokratski krugovi razumeju probleme na Zapadnom Balkanu i razumeju probleme u Srbiji. Voljeli bismo kada i svi drugi ne bi samo čuli naš glas, već kada bi ponekad i slušali glasovi Srbije kao što to čini austrijska vlada. Hvala vam.